Jao, borci, ajde. Tako je, tako je. Ajde. Ajde, pusti ga, samo udarci. Ajde, samo udarci sad. Tako je, tako je. Dobro, e, čekaj, čekaj, čekaj. Jel dobro? Jeste dobro? Jeste dobro? Kako se zoveš? Kako se zoveš? A ti kako se zoveš? Aleksandar. Šta vežbate vi? Nippon Kempo, Jiu-Jitsu. Ajde, gard, idemo. Ajde, jedan prema drugom. Borba! Ajde sad. Tako, ajde. Ajde, ajde. Još malo, još malo. Tako je, tako je, odlično. Ne okreći mu leđa. Noga, tako je. No, još jedna noga. Ajmo noga, noga. Ajmo. Tako je, dobro je, super. Dobro, dobro. Ajde sad se zagrlite malo. Zagrlite se. Super, odlični ste. Bravo. Ajde. Gard, borba, idemo. Ajde sad. Ajde, borba. Nema bežanja, nema bežanja. I udaranja. Tako je. Ne daj, ne daj, ne daj, ne daj. Udri ti njega. Ajde, ajde, ruke. Tako je. Tako je, ajmo. Ne daj se. Stop, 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 stop. Jesi dobro? A? Jel vidiš nešto? Jesi dobro? A? Ajde sad, ajmo još malo. Može, ajde. Ajmo, spremni. Borba. Hadžime, ajde, tako je. Ajmo, ajmo. Udri, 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 udri ti njega. Udari ga, udari ga. Ajmo sad obaranje. Ajmo, Aleksandra, obaranje sad. Ajde, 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 ajde. Tako je. Ustani gore sad i udari ga. Ajmo gore, dobro je. Ajde, aplauz, neće više da ih muči. Super ste.